Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao iz Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo odbranu. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo odbranu.
Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo odbranu. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju.
Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo odluku. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo odluku. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo odluku. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo odbranu. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo odluku. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu.
Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo.
Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo odbranu. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju.
Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao ocenak kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao ocenak kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao ocenak kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao ocenak kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao ocenak kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao ocenak kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu.
Ovo je jako težak predmet. Njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izvršenje. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izvršenje. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo.
Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju.
Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipo da je snimao ocenak varno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu.
Ovo je jako težak predmet. Njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnika na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže, otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je izneo.
Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je iznio. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je iznio. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je iznio. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je iznio. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju. Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao oca na kvarno, onda on nije kriv u tom slučaju. Jedino u slučaju da dečak kaže: otac mi je dao šifru, ali u tom slučaju bi trebalo dokazivati da li on priča istinu. Ovo je jako težak predmet, njemu ne može da se stavi na teret ni zanemirivanje deteta, jer je ono imalo šta da jede, obuče, kaže sagovornik. Inače, otac je na saslušanju u višem javnom tužilaštvu negirao izvršenje krivičnog dela i detaljno je iznio. Otac Kosta Kecmanovića, koji je počinio masakr u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar na Vračaru, a koji je od 5. maja u pritvoru u okružnom zatvoru tereti se za teško ubistvo protiv opšte sigurnosti, prema rečima sagovornika iz istrage, on bi mogao da se nađe na slobodi u jednom slučaju.
Ukoliko se dokaže da je dečak sam došao do šifre sefa, tipa da je snimao